bio teatar, prvo svi su strepeli proste predstave od istina, jer ljudi su se trudili da čak u svojoj glavi da dođu do formulacije istine i da to kažu. A danas, da posle premijere, sve je fantastično, sve je prošlo divno i najtužnije... Kako to objašnjavate? Pa objašnjavam prvo što elita uči ljude lažima, pogotovo je to opasno za mlade ljude. I naravno ja razumem tog mladog čoveka, di on sme da kaže, a ja sam kao mlada bila u pobuni, najveća, sećam Mira Trajlović mi je 100 puta govorila, prestani tako da govoriš, pa to ja telje... Ali sam mislila svoje i glavom i to vreme je pravilo individualnosti. Da. Vi ste prosto neku novu estetiku stvarali u tom periodu. Tako, ali to je kratko trajalo, to je jako kratko trajalo, onda je počelo sve to da se obrušava